Snima li li je pauza? Jel ima crvena? Je, rekordin je. A jebo je ti. Ovo je Big One, e. Ajde, pa kurac Big One, malo veća od pičke. Vidi, Juso je poludio. Samo vadi. Ajde, vidiš, umorila se. Umorila se ona, ona se usrala. Ajde, gotova je, nema od nje ništa. A ništa, to je velika treveli, jedna 10 kila. Čekaj da ja tvorim moje linije pa. Vidim moje sjebolovi su. Ništa, ništa, to je 10 kila trveli. Ne mogu da ti odnose umore u vragu. Ko će skakati za tebom vragom? Hajde, izlazi. E da li je? A, gdje će još? Hoće, hoće. Hoće, hoće. Veliki je treveli. Vidi, viš kako ide u krug. Neka, neka, pustio je, pustio je sa linije, nek ide. Pustio je malo, neka se vrti. Treveli ima jedna 10 kila u njoj. Antinelji ima 10. 15 kada je dva put vaga. Aj jebate, Bog nema ni kilo. Kako ne ova? Snima to. Nema ni kilo, dva put će moš vagat. Aj dobro. Pusti, ajde. Pusti. Pusti. Vidi, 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 poludio Juso. Aj bro, to je ispod sasa. Baci u more, baci u more. Jebate Bog je, dobro, ova možda ima 2 kila. Šta je možda? 2 i 200.